Želim da se razvedem silno, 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 a onda želim da se vratim. Silno, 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 to isto. On smatra da sam ja trebala sprema, ja smatram da je on trebao. Znači, upravo to što niko ne vidi sebe i svima je, svako je sebi super. Logika je zapravo u osnovi da se kremovi, gelovi i masti primenjuju na spoljašnje hemoroide, dok se supozitorije više koriste za unutrašnje hemoroide. RTS Ordinacija, nedelja u 14.25 na Prvom.